što smo pristali na ovo. Moramo da se vratimo. Prekasno je. Nikada još nisam čuo reči tako poetične i strasne. Hajde da spasimo te bebe. Neka budu lakši tonovi. Idemo! Šta god to? Claire, nisi nam poslala poruku? Trebalo je da napravimo kostime? Zdravo, molim vas za pažnju. A šta je s tim oklopom? Ja sam bubnjarkin dečko. Slušajte, imam nešto važno da vam kažem. Nešto o ovom gradu. Šta to radi? Koja je ovo pesma? Slušajte me, nešto opasno dolazi. Čudne stvari se događaju u našem gradu. Svi to znamo. Ljubimci nestaju, ljudi nestaju. Nešto strano je među nama. Ali mi guramo glave u pesak i poričemo to. Da li ona govori o nama? Mislim da znam šta radi. Pratimo je. Ali ne možemo da radimo to večeras. Večeras, kad padne mrak, morate da bežite. Svi da bežite! Da bežite! Ne, ovo nije deo nastupa. Svi morate da bežite. Moraš da bežiš! I da se krijete. Moraš da bežiš! Ne! Moraš! Ne! Sve je spremno, moja kraljice. Poručniče Brennan, vidite li ovo? Šta se dešava? Šta? Ovo postaje jezivo. Ako je jezivo, onda je došlo vreme za Kripslajevce. Claire, šta se dešava? Morate da bežite odmah. Bežite sa ulice i idite na bezbedno. Bezbedno? Od čega, Claire Bombo? Claire, šta je ovo? Ne biste mi verovali kad bih vam rekla. Claire, nije trenutak da se hvališ svojom veštinom. Wow, oduvek si bila moja najbolja drugarica. Hej, nije pošteno. Ostani u autu. Sine, idemo. Odmah!
srca umire. A kada nestane, nestaće i trg trolova. Alaj, to je nesreća za sutra, druže, jer danas donosi sopstvenu propast. Nein, por favor, molim te, nemoj da me povrediš. Smiri se, Ule. To sam ja, Walter. Nein, nein, nein! Opkolili su nas. Gdje je Jim do sada? Neće prestati da dolazi. A mi nećemo prestati da ih uništavamo! O nebesa, ovo se dešava! Ne, još jedan leteći kamion! Za slavu! Ups, izvinite. Ako priđeš još korak bliže... Oduvek sam mrzeo te klipane. Wow! Da li ste dobro, dušice? Gospodaru Jime, dobro se borimo zajedno, zar ne? Ja pokrivam ovu oblast. Ostatak grada je pregažen. Raširite se i uklonite svaku pretnju, Trollhunters. Nastavi bez mene, gospodaru Jime. Ako je još neko tamo u nevolji, uvedite ih u školu. Hej, šta ima, Bako? Malo sam zauzet. O, Hobice, ali hitno je. Tvoj drug je pojeo čitavu pitu. Možda je slep, ali izgleda da odlično vari. Zadrži mačke unutra. Obećaj mi da nećeš da izlaziš. Što sad? Trebalo bi da bude ovde. Treba joj moć kamena srca. Tvoji drugari neće moći da te vaskrsnu ovog puta. Kao ni tebe. Ostavi ih na miru, Morgana. Iznenađenje! O, nedostajala sam ti. Matora naivčina! Moje moći, ti uzela si ih. Svih ovih vekova držao si me zarobljenu. Šta si mislio da radim? Pokazat ću ti koliko sam snažna sada. Snažnija sam od tebe. Nećeš pobediti Trollhunter. Već sam pobedila! Dok reči Trollhuntera, ja ću srediti ovaj nered. Presla apokalipsis, kunem se da sam video demone, ali što imaju dobre zube. Veruj mi, nisi skrenuo. Srećan si što si živ. Loko, koko. Pa, otkud ti ovde? Pa dosne, ne izdajte me sad!
nisam ovako osjećao. Tako je visoka. Škola je posljednje mjesto na kom želim da budem. Stuplice! Toni! Slušaj, ostavi moju devojku! Možemo opet da počnemo da izlazimo. Zvanično. Ne želim da umrem. Još malo. Mislio sam da su oni samo u Darklandsu. A sada su u Arkadiji. To bi kidanju. Vaše koplje, moja kraljice! Ej, sad je kraljica. Odlično. Bum, bum, ide moj kum i rođak. Šta? Moramo da se sklonimo sa ulice. Požurite brzo unutra. Izvini, druže, ali nema ulaska bez propusnice za hodnik. Suzana, ja to nećemo dozvoliti. Entiende. Malo nas je i srećni smo tako. Mi smo savez braće. Od uvek sam htjela da igram Henrya Peta. Zbogom, druže stari. Rekao sam ti da ću te sam ubiti. Dozvolio si da te stari čarobnjak začara, vidim. Bojiš se da će borba biti poštena? Neće biti poštena kao što misliš. Nisi dovoljno snažan da nas obojicu poraziš, lonče. Ostavili ste Morganu nezaštićenu. Merlin je sada na trgu trolova, a kad je zaustavi... Merlin je možda imao vekove da skuje svoj plan, ali zaboravljaš. On je spavao. Morgana je bila